Teo sam prvo da te pitam, čiju si drugu pesmu pevao? Aco Lukas. Nije mi poznat pevač, nema veze. Šalim se kako se zove. Glas imaš, samo ti je malo više potrebno da uđeš u pesmu, da je ti doživiš lično. Bolje da ne doživi on njegov život nikako. Bolje nemoj, molim te. Moje mišljenje je, Da nema mišljenja. dečko ne da dobro peva, nego mekano, slatko peva. Ti si srce moje toliko mekano pevao da smo te jedno čuli šta si pevao. Pa ja sam u prošloj epizodi posle nastupa prvog kandidata rekao Ono nešto da obećava. obećava, dobro. Neću sad ništa da kažem, ja zeznuo sam se prošli put. Ne moraš ti da oreš njivu kao onaj što ga sad imitira kao Zore neki. To ne moraš to, ali ti pevaš tu svoje, a sigurno možeš da izvučeš za... Potpuno je onako, bilo je bezlično, iskreno ti kažem. Imaš dobru boju glasa, lepo si ti to izneo, ova Acina mi se isto dopala, ali ipak opet ta energija isto i u toj drugoj, ali sve u svemu to nije bilo loše.